Eto, dočeka smo nepravdu. U 25 godina dođe dan, dođe pravda. I da nam najljepši dan u stvarnu i veselje, ja mislim, svema muslimanima, što je ovo vraćeno. Mislim da je ovo svakako bolo. U koga je god poginulo, pogledao u nju, znao da je njegovo dijete tu. I eto, zapaljujem se, ko je ionio, nek nosi samoga, nek je pravi na svome, ja nisam protiv. Ja da znam gdje je džamija napravljena, ja je ne bi klanjala. Jer svačio je krv jednaka, ali nisam je htjela ni darnuti. Oni su je napravili, hvala Bogu, oni su je iskinuli i ja se zapaljujem samo na sebi. I dobro je to sve bilo i veselo i dobro i sve se smirilo kako je najbolje. Mm-hmm.